dobre su i malo mi se previše zdignu gore kad pedaliram. Ok, neće se žaliti. Da, jebi žene. Ja se i ovako puno žalim. Kad se sdignu gore, a? Znam se zdignut gore i onda Dobro. je problem. Kako se te zove? Dobro da nisam zel Pirelli sa sobom. Ovo baš nije za Pirelli Ne bi stao. Kako sam u drvo lupio. Ne. Na onom... Sad ćemo gledati vratolomije našeg najpoznatijeg samoborskog mačka. Duvura kotarskog. Ore. Tu je Kember, jela? Mint, mint!
Ajmo. Pazi. Pazi. Lepi jebate, kam ti ideš? To je to. Mislim ono. To je kockina linija. Pitaj ga. Je, sad zadnji put išao, da? Tu sam ja opao kada me kocka najebala. Ali tad ga imaš, ja? Desno. Čak je ovo za huteca malo. To fantje. Malo onak. Na knap, a? Malo je onak za huteca jer je bada. Samo pa googlat. Da, kaj je to hutec, ne?